Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to servis? Jeste. Da li vi možete da mi podesite telefon? Šta da podesim? Znate o čemu se radi? Moja učiteljica nama stalno šalje poruke sa temama za domaći i ja sad hoću da vi podesite moj telefon, da te poruke meni ne mogu stignu. Jer ne mogu to da radim, ne volim. Pa ne znam kako mislim, da sprečimo poruke da ne dolaze. Da. A koji je telefon u pitanju? Pa ne znam. Pa ne mogu tako ti kažem, moram da znam model, da li je Android, nije Android, šta je. U suštini mislim da ne može, sve zavisi koji je model. Aha, pa nema veze, zamenit ću, samo ako može. Jedino tako. A recite mi jednu drugu stvar, da li vi možete da podesite moj telefon ako ona mene zove, da joj se jave vatrogasci? Ne može. A zašto ne može? Ajde, ćao, moram da radim. Uz osmeh život dobro zvuči.